igra je lažirana, pravila falsifikovana, dobrodošli u doba ubijanja razuma. Ovo je replika Franka Underwooda, junaka serije Kuća od karata, koja je pred 10 godina potpuno poduševila i zastrašila svet. Deceniju od premijere nameće se pitanje da li je Kevin Spacey u ulozi Franka personifikacija politike koju živimo u realnosti. Jesmo li od demokratije stigli do te nemilosrdne igre prestola lišene bilo čega, empatije, časti, morala. I postoji li paralela između američke politike predstavljene u seriji i one koju vode naši političari? O tome večeras razgovaram sa profesorkom Fakulteta za medije i komunikacije Simonom Žikić i političarom Konstantinom Samofalovim. Dobroveče i dobro mi došli. Hvala puno što ste došli. Hajde za početak da vas pitam od 1 do 10, koliki ste fanovi ove serije? Pa 10 sigurno. Mislim da smo malo prekonstatovali kad smo čekali da dođemo ovdje, da smo svi gledali, da nam svima dopala i da ono kada prvi utisak je bio ja ovo moram dok radim sada i odmah ne mogu da sačekam do sutra, što jesam negde deo ovih novih popularnih TV formata. Pa da, dobro, to je samo jedna od serija koja je to binge-ovanje nametnula kao pojam. Jaka devetka, pošto mi je ipak omiljena serija Fauda, ali to je sad nešto što nije tema ove emisije, tako da definitivno jaka devetka. O Faudi ćemo morati neki sledeći put. Definitivno, mislim da je vredno. A profesionalno, je li to nešto što ste gledali, aha, ovo je posao kojim se ja bavim, je li bilo kao vidi kako je politika svugde ista ili je bilo vidi kako izgleda politika na tom najvišem nivou u Sjedinjenim Američkim Državama? Mislim da je serija generalno vrhunski određena, tako da za svakog čoveka verujem da bi mu bila jaka devetka, a negde u mom slučaju verovatno na podsvesnom nivou, sigurno i zbog toga što radim. Ja sam je doživao kao jednu vrstu opomene u šta sve to može da se pretvori. Krenuo sam da je gledam u periodu kad je ona i izašla, kažem, iz produkcije 2013-14. godine, kad su i ovde počeli neki novi procesi da se dešavaju dolaskom SNS-a 2012. Pa sam našao, definitivno, vi ste pitali da li ima paralela koje mogu da se izvuku, apsolutno, a pročitao sam jednu zanimljivu analizu koja kaže da je Frank Underwood čak možda našao uzoru Slobodanu Miloševiću. Može da se pronađe na Google taj tekst. A zanimljivo je ovo opomena u šta ljudi mogu da se pretvore. Je li to ono što nas negde parališe i privlači ovoj seriji? Upravo to što gledamo, pa s jedne strane zamišljamo, Bože, kako je tu sve tako grubo, ovako, onako, a s druge strane možda i podsvesno se plašimo da to zaista i jeste tako, čak i ovde kod nas. Pa ja bih rekla, možda čak i obrnuto van politike, samo jer meni serija jeste politička, to što je to najzanimljivije za gledaoce da gledaju nešto što kao znamo ili ne znamo i hoćemo da saznamo. Meni je više onako korporacijski zanimljiva i svet u kojem se nalazimo, da po sve jedna igra i sve može biti jedan narativ koji smo mi osmislili, pa verujemo u njega ili ne verujemo. I ono što me uvijek brine kod takve serije jeste, to je ono što je prikazano. A šta je ono što mi nikada nećemo saznati? Mislim da to je ono kod ljudi što je jako važno. I nije slučajno što je te godine to počelo bude toliko, da kažemo, popularno, ne samo u našoj kulturi, nego u svim svetskima, to je što su u tim periodima teorije zavere bile jako dominantne. I ova serija pokazuje da zapravo mi treba da verujemo u razne vrste teorije zavera, zato što svašta nešto je istina, odnosno mi ne znamo šta je istina. Tako da tu vidimo ono što je nekad bio Matrix, ja to vidim zapravo u ovoj seriji. Da, u stvari vidimo samo vrh ledenog brega. I onda na sve to dođe Bill Clinton i kaže 99% onoga što smo videli u House of Cards je istinito. Barack Obama koji kaže ja sam naučio od Franka po nešto. Kada ste gledali House of Cards, jeste li mogli da vidite neke poteze koji su, na primer, koristili srpski političari? Pa definitivno. Mislim da ta serija, eto, u mom slučaju izaziva dva osjećanja. S jedne strane ste zadivljeni nekim tehnikama koje se primenjuju, možda niste bili ni svesni toga. S druge strane ste zgroženi dokle to sve može da ide. Ipak na kraju balade... Ali ide do krajnjih granica, jer za ljude koji nisu gledali ide se do ubistava... Da, do krajnjih granica. Tek tako. I zato te neke analize koje kažu da je možda uzor bio u Miloševiću, pa eto i motivacije za naše građane da možda pogledaju baš iz tog razloga ovu seriju. Neke stvari su u ovom novom vremenu drugačije nego u nekim prethodnim vremenima. Možda je i ta popularna kultura pomerila neke tabue, tako da prosto teže će vas neke stvari isprepadati, zgroziti, zaplašiti, ali neke stvari su ipak iste u svim vremenima, pa pođite od Makijavelija i njegove
maksime da cilj opravdava sredstvo. E sad, samo je problem šta je cilj. Ako je cilj isključivo... Pa cilj je uvek moć. Cilj je vlast. I zašto je koristite. I sad tu dolazimo u problem i onoga što mi živimo zadnjih 11 godina. Nije sporno, boriš se za vlast, jer tako boriš se da budeš najbolji. U svakoj profesiji se boriš da budeš najbolji, da zaradiš najviše, da osvojiš najviše trofeja ako si Novak Đoković, ali u politici imaš jedan ipak, to je bar moje mišljenje, viši stepen odgovornosti. Tako da cilj nužno ne opravdava sredstvo. Da, i ovo jeste zanimljivo. Dakle, u politici, evo čujemo, dakle, cilj jeste da budeš najbolji, da zaradiš najviše, ali ćeš to sve raditi u oblandi, da radiš ono što je dobro za tvoj narod. Što negde onda možda nužno i podrazumeva manipulaciju. Jeste manipulacija, ne samo, ja se tu slažem potpuno sa Konstantinom, a to je da ne samo u politici, nego u korporacijama šta rade veliki kapitalisti, nego upravo to šta rade razni veliki HR-ovci koji se bave zaposlenima, da ih sačuvamo, da oni rade još više, da rade još bolje. Ali ja bih se svojom vratila na ovu priču koja je meni zanimljiva, postakli ste me sada zbog popularne kulture, a to je ta priča o samim narativima. U stvari se ispostavlja da mi nismo civilizacijski mnogo toga naučili i odmakli. Stvari su i dalje iste kao što su bile vjerojatno pre 100, 200, 300 ili 500 godina, a to je da mi dalje verujemo... Znam, nisam ga gledao vrlo svesno da ne bih pokvario utisak, a znajući Britance i odakle su i SAD potekle, kladio bih se da i ta serija vrhunska. Ja sam odgledala samo jednu sezonu i ona jeste odlična. Šta je sad zanimljivo? Kreator ovog sadržaja je bivši saradnik Margaret Thatcher. I on je bio na toj poziciji sve dok ona nije došla na mesto premijerke, ali onda nije unapređen. I onda brojni ljudi smatraju da je on upravo napravio taj lik po sebi, a Michael Dobbs, njegovo je ime, je radio i u marketinškoj agenciji Saatchi & Saatchi. Tako da nekako je on lepo uspeo da uklopi sve ono što je naučio upravo u ovom svetu manipulacije, jeli? I ono što je naučio uz Margaret Thatcher. Možda je previše razotkrio, pa je naknadno kažem. Koliko je, sad, htela sam da vas pitam u stvari drugu stvar, koliko je to danas povezano? Koliko je moguće ili nemoguće biti političar, a ne koristiti sve ono što vam nudi i marketing, istraživanje javnog mnjenja i sve te poruke koje je potrebno plasirati na ovaj ili onaj način, a ako se samo malo pogreši, poeni padaju. Koliko je to sve danas tako? Nemoguće je ne koristiti. Nemoguće. Mislim, u Americi se definitivno više koriste društvene mreže, prosto procenat stanovništva koji koristi Twitter za početak, jel, je daleko veći nego u Srbiji, ali na kraju balade vi koristite sve te tehnike manipulacije. Međutim, ja se opet vraćam na početak priče. Zašto vi to koristite? Znači, koja je funkcija toga? Ako je jedina ideja da vaš, evo, juče smo baš na Novoj S, imao sam priliku da govorim na jednu temu preletača u politici. Ako je jedina stvar koja te vodi i motiviš tvoja lična dobrobit, znači vrednostni sistem ne postoji, onda nikakva tehnika za mene tu nije opravdana. Mislim, tu je problem. A ako sad ti koristiš određene tehnike da bi podržao sobstveni vrednostni sistem za koji se zalažeš, dakle, ne varaš ljude, već izlaziš pred njih i kažeš moje vrednosti su te i te, borim se da dođem do vaših glasova, apsolutno je dozvoljeno da štampate letak kakav god hoćete. Mi smo imali situaciju pre dve godine da smo morali biračima da objašnjavamo, pošto smo kao stranka bojkotovali republičke, nismo bojkotovali lokalne izbore, da objasnimo ljudima kako mogu da izađu na lokalne izbore, a da pritom ne prekrše bojkot republički. Znači, imate pravo da koristite tehnike da dođete do birača. Ali ako je cilj zaista da, recimo, osvojite vlast u Kragujevcu jer želite za taj grad da učinite nešto dobro. E, sada, i kažu kreatori ove serije da sustigla ih je realnost negde tamo 2017. godine kada je Donald Trump došao na čelo Amerike i upravo je Robin Wright, koja glumi Claire Underwood, rekla da je on ukrao sve njihove ideje za novu sezonu. Možda u kreativnosti, ali ne i u samoj priči, čini mi se da tako, ali evo, malo pa ste vi ste rekli kao ima pravo. Pitanje je da li imamo pravo je sad neko u ovom svetu postalo potpuno irelevantno. Da li je nešto dobro ili loše, teško je to reći. Pružimo jednom dobu kada sve može biti istina. Samo pitanje je kako mi percipiramo istu. I tu je zanimljivo, na primer,
baš se sećam toga kada je bilo izgovoreno, sećam se tog intervjua posle kada je bio i kod nas objavljen, a to je da imamo ono čuvenu rečenicu, kaže iz jezika nema izlaza. Znači sve u jeziku i kako ga ti tumačeš, tako možeš da dalje nešto da konstruišaš. Vi kad pogledate, džaba je šta smo mi mislili, ili džabe ono što mi možda rekli, samo je bitno kako su to drugi razumeli, ono su čuli. I ova serija je to odlično pokazala. To što mi kao da kažemo ispod neke bine vidimo kako se oni dogovaraju, koje taktike koriste, slično, što nije važno, odnosno to kako građani o tome svedoče i to vidimo danas u manje više svim porama naše života. A šta misli građanin kada gleda House of Cards? Jel shvata on da u takvom jednom sistemu da taj njegov jedan glas zaista deluje kao smešan, kao potpuno nepotreban. Jer kao da postoji sistem koji je mnogo veći od svega. Sad ja sam malo optimistična tu što je jako čudno za neko da dolazi sa kritičke škole mišljenja, a to je da baš zbog takvih serija nekako naš glas je još važniji. Jer ova serija pokazuje šta je zapravo moć komunikacije. Kada bismo bili svako od nas u svojim pojedinačnim oblastima ili poslima koje se bavimo, koliko je važno da se aktivno bavimo nečim, onda možemo pomenimo ovaj svet na bolje mesto. Nekako mi se to čini, ja sam bar tako doživjela, pričat ću sa nekim ljudima sa kojima radim takođe, a to je da treba budemo zapravo više aktivni. Jer evo, vaša emisija ima veliki, na primjer, doseg nečega. Znači svaka uloga koju imate vi ovde ili sad mi ovde jeste i zaista dragocena. I zbog toga valjda imamo poriv da nešto uradimo dobro. Meni ova serija to govori. Jer je on imao tu hrabrost da može neke stvari uraditi. Da li su one dobre ili nisu, to meni svedoče i pravnici ili ljudi koji se bavaju možda politikom, ali mi se čini jako dobrim to kako on to sve izgovara i na koji način radi. Sad ume... Zanimljiv aspekt, izvinite Majo, u ove serije postoji jedna teorija, ako hoćete i u marketingu o kojoj ste vi govorili, koja kaže da se vrlo često serije, filmovi koriste i kao neki probni baloni za određene buduće spoljnopolitičke odluke, da testirate reakciju javnosti. Mi smo svedoci poslednjih 15 godina u srpskom društvu jedan deo građana, partija se kune u Rusiju, drugi deo te javnosti je tretira kao jednu silu u opadanju, nebitnu i relevantnu, koja se više ne pita ni za šta. Ne kažem šta je od te dve, koja je od ove dve teze tačna, ali vi u seriji House of Cards zapravo kao ključnog igrača i sagovornika Underwoodovog imate s jedne strane lidere Kine, a s druge strane lidera Rusije Petrova, koji je tu, posebno u ovoj trećoj sezoni, zaista jedan od najvažnijih aktera. I imate negde i najavu krize, ozbiljne krize u odnosima između SAD-a i Rusije, koja je naravno u ovom slučaju personifikovana, pa je to odnos između Underwooda i Petrova, a suštinski vam to najavljuje možda nekih 10 godina ranije nešto što će se dešavati i onda sada to živimo. Što će se desiti i o čemu ćemo onda mi pričati. I sad House of Cards, dakle kažu ovi akteri koji znaju američka politika 100%. Šta je to kod nas? Je li to kod nas Šojić? Pa verovatno da jeste. Verovatno da jeste. I šta to govori o nama, jel? Pa govori svašta, a najprije o našoj kulturi, možda i ukusu. Ja volim da kad pričamo o ovakvim temama, da pričam malo o ukusu i govora i izražavanja i kulture, generalno ove stanovništva. Ali isto tako, možda nismo dorasli da takve serije napravimo i pogledamo, ne znam. To treba malo istražiti. Čini mi se da, pored House of Cards, su bile još neke velike serije, poput Homelanda, Skandala, koje su bile već sličnu tematiku. West Wing, fenomenalno. Da, također, koji su odlična serija. I jeste ovde vi u pravu. Znači, jedan od ključnih propagandnih materijala su knjige, serije i filmovi. A tek onda ovo reklame je ovo što mi mislimo da je zapravo market. Tako da serije često se prave upravo da bi se nešto propagiralo. Ako pogledamo naše domaće sadašnje serije, pogledajte, to je sve neki svetski rat, da li prvi, drugi, vreme zla, doba ovoga, doba onoga. Da, recimo u Hrvatskoj su novine mogle da naprave nekoliko sezone. Jel možete da zamislite seriju koja će u Srbiji razotkriti političku strukturu? Ne, mislim, narednih 20-30 godina ne mogu da zamislim tako nešto, jer ovde imate toliko zavezanih interesa da jednostavno svi svima čuvaju leđa, ako me razumete. Svi svima čuvaju leđa i niko nema interes da se postojeća pravila igre promene. Tako da narednih 20-30 godina ovde se takva serija neće pojaviti, a ja bih voleo kada bi naši političari ovakve serije gledali sa jednog kritičnog stanovišta, a ne da se oduševljavaju time ili da se zgražavaju ekskluzivno. Da, ja se izvinjam, zakašljala sam se, hvala vam puno što ste bili naši gosti. Idemo kratko na reklame, onda slede ove teme.
Vidjet ćemo zašto Prokop prokišnjava. I kako je Novi Pazar posle 10 godina dobio komunalnu policiju. Železnička stanica Beograd centar, poznatija kao Prokop, ponovo prokišnjava. Taj problem se ponavlja već mesecima. I dok nadležni kažu da je sve pod kontrolom, putnici strahuju. Voda koja se sliva sa plafona železničke stanice Prokop blokirala je peron 5 i 6, a zbog poplave između 8. i 9. koloseka zatvoren je i prilaz. Putnici koji su prinuđeni da svakodnevno čekaju voz baš na tom mestu strahuju za svoju bezbednost, jer, kako su nam rekli, veoma je klizavo. Nije bezbedno uopšte. Prvenstveno nije sigurno, možemo se kliznuti i pasti. Ima zemlja gore, cijedi se. Napravit će. Da li će to da reše? Ne znam, pretpostavljam. Sigurno da nije okej, nije dobro, ali valjda će srediti to. Morate da pazite gde sedite, gde hodate, još može da se okliznete pa da padnete na šine. Mislim, stvarno nije u redu. I dok putnici strepe, nadležnih uveravaju da je sve pod kontrolom. Naime, kako su nam rekli iz infrastruktura Železnica Srbije, do prokišnjavanja je došlo zbog otvora na betonskoj ploči. Problem prokišnjavanja se sanira, a bit će trajnije rešen u narednih mesec-dva dana, uporedo sa izgradnjom čelične konstrukcije na novoj staničnoj zgradi u Prokopu. Ovo nije prvi put da je Prokop pod vodom, podseća urbanista Marin Krešić i dodaje da je ta železnička stanica idealan primer da vidimo sa kakvim se sve problemima suočava Beograd. Naime, kako nam je objasnio, srž problema je što u gradskim upravama sede ljudi koji nisu stručni i to se, kaže, vidi u skoro svakoj beogradskoj ulici. To se dešava svuda. Znači, oni su rekli napravit ćemo železničku stanicu, pa ne prave železničku stanicu, a ugase postojeću. Pa su onda rekli srušit ćemo most pre nego što naprave novi. I to se dešava svuda. Rekli su zaštitit ćemo Novi Beograd od poplava, ali ne rade ništa na tome da sruše nelegalne objekte. I to se vidi na svakom koraku, ne samo u Prokopu. To se vidi ovde u 27. marta koji je 3 godine renoviran. Na velikoj betonskoj ploči, a koja je trenutno krov stanice, građevinski radovi su i dalje u toku. A kako je ranije najavljeno, završetak izgradnje železničke stanice Beograd centar planiran je za kraj 2023. godine. Podsetimo, stanica Prokop je ulogu glavne železničke stanice preuzela posle izmeštanja glavne železničke stanice i to zbog izgradnje Beograda na vodi. Anita Ikanović, Televizija Nova. Novi Pazar je konačno dobio komunalnu miliciju i to posle 10 godina od kada je prvi put to najavljeno. Njih 8 je već počelo sa radom, dok će im se uskoro pridružiti još 5 kolega. Komunalne milicionere zatičemo u centru grada gde ukazuju na nepropisno parkiranje i zadržavanje vozila. Odatle se po istom zadatku upućuju u ulicu generala Živkovića. Patrola 1 kreće ka hitnoj službi, radi uklanjanja nepropisno parkiranih vozila u blizini hitne službe. U redu, patrola 1, izvestite o postupanju. Razumem, načelniče. Komunalni milicioner Aladin Kecap objašnjava nam da prilaz hitnoj službi u Novom Pazaru mora biti slobodan, te da se transport i prijem pacijenata na ovom potezu mora obavljati nesmetano. I to je samo jedan u nizu njihovih zadataka. Zadržavanje ili parkiranje vozila na mesto obeleženog pešačkog prelaza je nedozvoljeno, pa i na to ukazuju učesnicima u saobraćaju. Gospodine, na pešačkom prelazu je zabranjeno. U redu, samo shvatio, to znam, dobro, čekaj, nikakav. Bez obzira. Hvala. Građani Novog Pazara pozitivno reaguju na prisustvo komunalne milicije. Velike nade polažu u njihov rad. Ide dobro. Za cijel narod, za građane, opet trotoari su ni zauzeti. Na svakom ćošku treba da ima komunalna policija. I uz reku Rašku, i u Trnavicu, i u Deževsku, i sve to. Na svim, ova del, grad ima, s okolinom ljudi kažu ima 125, ovdje ima 200.000. To dobro da dovede u red, a taj red sve po džepu. Ovako, drugo ništa, samo po džepu. Rebni ga 50-60 eura, pa da vidiš kako će da reaguje. Preventivno delovanje i upoznavanje građana sa nadležnostima i ingerencijama aktivnosti su koje ovih dana sprovodi komunalna milicija. Upoznajemo narod, to je naše građanstvo,
sa propisima, sa mogućim posledicama. Još uvijek nismo krenuli sa represivnim metodama, već ovo je sa neki period preventivnog karaktera kada upoznajemo sa propisima i sa našim aktivnostima. Podsjetimo, već na početku rada, pripadnici komunalne milicije u Novom Pazaru imali su nekoliko ozbiljnih zadataka i to prilikom nedavnih poplava. Katarina Radović, Televizija Nova, Novi Pazar. Za danas toliko. Družimo se ponovo i sutra, tačno od 17 časova i 30 minuta. Ja vam želim sve najbolje i svakako ostanite uz Novu.